i ako gledamo budžet, nama najveća investicija budžetu je sport, znači ako odvojimo 280 neverovatnih miliona za sport, mislim da da treba da znamo i gde to ide, kako ide. Tako da, što se tiče konkretnih planova, ima ih raznih, ne bi sada izlazio sa njima, prvo zaista bi baš voleo da vidim kako oni sebe prvo vide i šta to oni imaju da kažu. Svakako ću im reći neke određene stvari, pa ćemo videti u narednom periodu kako će to ići. Da sam zadovoljan sa određenim klubovima, naravno da nisam, tako da to ću im svakako reći. Dosta toga će se promeniti. Vremenom ćemo loše projekte ukidati, menjati. Evo sam, svako vodimo računa, svaki analiziramo od početka do kraja i donosimo tek onda odluke. Znači, ništa na prečac. Znači, deca, bavljenje sporta, razvoj sporta. Znači, Inđija treba da bude razvojna opština što se tiče sporta. Što se tiče infrastrukture, svakako da je na jednom poprilično lošem nivou, pogotovo kad pričamo o selima, kad vidimo koliko para ulažemo i u seoski sport, a da ništa nismo radili na tim stadionima, to je meni iskreno zabrinjavajuće. To ćemo probati da menjamo, ali svakako stadioni neće biti prioritet mog mandata. Tako da kad se stvore uslovi, uradit ćemo sigurno da će prioritet biti dečija igrališta i sportske tereni gde deca mogu da se bave rekreativnim sportom,